Ko je prvi vodi, ja sam neko jebać. Ako da ti jebe za ovdje jebom. Kao uvijek se suši. Je suša, ne bi ne čudilo. Shit je. Pa ja se pobio na zonci. Bolje tebi stežu da ima vode tamo. Tiho što je. Prođi. To je zamka neka jebati. Šut. Šut. Ništa ide jebom. Ujebote. Pažno sad ruči. Dobro, došao već. To ti je babi bilo ovdje.